8:45 i taman je toliko vremena ostalo da dobrodošlicu poželimo našem narednom gostu u studiju, a sa nama ovog jutra Zoran Zlatanović iz šahovskog kluba Bakar u Boru. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Šah, možemo da kažemo, sportska disciplina, misaona igra koja vežba um. Naravno, samo sam mislio da je Svetozar Gligorić u 2 navrata proglašavam za sportistu godine u staroj Jugoslaviji. Znači da svi od novinara pa do naučnika i sportskih radnika svrstavaju šah i u sport, no da nije samo to. Nije samo to, je tako. Osim što vežbamo telo, veoma je potrebno da vežbamo i naš um, a šah je tako jedna disciplina koja nam vrlo pomaže u tome. Ljudi ne znaju, vrlo često je tu pitanje zabluda. Recimo, jedna šahovska partija traje 4 do 5 sati, dok bilo koja utakmica ekipnim sportovima traje sat i nešto. Znači, da, jedna, da kažem, informacija koju sam ja negde pronašla na netu još ranije, da čak i ukoliko nam je telo pasivno, sedimo dok igramo šah, možemo da izgubimo neke kilograme, što se dešavalo svetskim šampionima. Je li tako? Naravno. Rusi su čak vršili ispitivanja, merili su vauru za vreme nekih, da kažem, izuzetno važnih partija, tako da su dolazili do frapantnih rezultata i tačno da za vreme partije može čak i do 10 kg, što je neverovatno. Što je neverovatno, zaista je da neverovatan podatak, ali hajde je to na početku našeg razgovora da ga spomenemo. Počela je sezona takmičenja u šahu, u Boru, ali kao i svuda, kamen spoticanja jesu finansije, ali nekako tako iznalazite rešenja, pa se ipak takmičite. Hajde da kažem, Liga je krenula 6. septembra. Znači, mi smo trebalo prvo gostovanje da imamo u Kladovu, što je za nas izuzetno zahtevno finansijski, jer mi dobar deo ekipe imamo već van Bora, na studijama. Neki su se zaposlili van i tako dalje. To je već skoro polovina ekipe. Tako da, zahvaljujući nekom ugledu koji imam u matičnom savezu, oni su nam dozvolili da odložimo to prvo kolo. Čak i njima zvučalo nevjerovatno da mi istupimo kao glavni favorit za prvo mesto u tom rangu. I, ajde da kažem, krenut ćemo nekako, ne znam i ja kako, drugo kolo, jer imamo gostovanje blizu u Grljanu, pa naravno kao igramo kući, tako da, obzirom da izmenjen opet sistem takmičenja, znači 5 kola se igra po sistemu gost domaćin, onda je 6 kola u jednom mestu, to je negde 15. oktobra, onda već bismo morali ili da to možemo da platimo ili da istupimo. Nadamo se da toga neće doći. Da kažemo, para ima, je li tako, opredeljenih u budžetu, međutim, novim propisima, novim zakonima o finansiranju u sportu, malo se ili kasni, ili prosto ti konkursi nisu... Ne, to je sve na lokalnoj samoupravi, da tako kažem. Ona ima neku autonomiju da tim sredstvima raspolaža kako ona misli da je najbolje. I tu je pre 2 godine bio urađen jedan dobar sistem za koji sam jednak rekao da ne bi trebalo da se menja, gde je pravljenje budžetskih sredstava išlo jednom godišnje. Znači onda ne bismo recimo mi došli u ovu situaciju da je presek baš onda kad nama kreće sezona, to bi se radilo krajem godine, mi bismo mogli da to raspodelimo po našim prioritetima i ovog problema ne bi bilo. Sad, koliko baš ima para u budžetu, ja to ne bih znao, jer i samim rešenjem koje potpisujemo sa predsjednikom opštine, oni su ugrađuju da dinamika ide sa dinamikom punjenja budžeta. Tako da, jeste teška situacija svima, ali u prvi 6 meseci oni su ispoštovali ugovor koji je potpisan. S tim, što, ajde da kažem, gro sredstava smo dobili u zadnje 2 meseca. Što nama u ovom momentu kad takmičenje počinje 6. septembra, završava se, zadnja uplata mora da ide 15. oktobra, to je sve u 40 dana. Zato kažem da i ljudi koji to rade u opštini, trebalo bi da imaju malo više iskustva, jer jako je teško poznavati specifičnosti u 30 sportova. Znači, većina drugih sportova taj problem nema.
Oni imaju, recimo, ustavljeni taj sistem proleća, jesen i tako dalje, dok je nama baš u tom vakumu najvažnije takmičenje od kojeg nam zavisi statusno stanje kluba. Verujemo da će se, da kažemo, i ti problemi nekako usputno prevazići i rešiti. Da li ste se eto možda obraćali za pomoć nekim sponzorima? Generalno, da ne, bez sponzora nema. Se, ne znam kome se ne. Čak nismo tražili ni donaciju, tražili smo samo pozajmicu. Apsolutno nema razumevanja, ljudi nisu više raspoloženi čak ni da saslušaju u čemu je problem, što je prosto neverovatno. Ja mogu da kažem da RTB Bor uvek pomagao sport, neke klubove i danas intenzivno pomaže i nas su pomagali, ne mogu da kažem. Bilo bi neiskreno, proteklih 10 godina koliko klub postoji, pomagao RTB s vremena na vreme kad je problematično. Međutim, evo kažem, trenutno sva vrata na koje smo pokucali ostalo su zatvorene, nažalost. Ja nekako se nadam da, eto, dok ne dođe do tog drugog dela, da ćemo uspjeti u hodu da nađemo neko rješenje, jer u svaku ne nastupanje samo na jednom meču znači ispadanje iz lige koje povlači za sobom velike sankcije. Ekipa se seli 2 ranga na niže, godinu dana ima zabranu takmičenja i tako dalje. Znači, to je znači sa sobom vuče mnogo, mnogo problema. Da li to ima veze sa tim što nekako šah ne može da se izbori u popularnosti i nije u rangu sa ostalim ekipnim sportovima, ali i individualnim, poput tenisa, koji je veoma popularan posljednjih nekoliko godina, zatim tu su evo košarka sada, zatim fudbal. Dobro, šah sigurno... Šta vi radite na promociji vašeg kluba? Da kažem, meni je nevjerojatno da u gradu koji je uvek bio šahovski, gde je nekad na prvenstvu Topionice učestvalo po 70-80 učesnika, gde je prvak Topionice medijski bio ispraćen maltene kao prvak Bora u nekom vremenu koji je iza nas, da dođemo u situaciji da praktično taj sport niko ne primećuje. Da se takmičite i radite u tišini. Da. Tako ispad. Drugo, šah je za razliku od tih ostalih sportova specifičan. Izuzetno je težak i prosto je nevjerovatno da više, ajde da kažem, pojedinaca ispliva istovremeno. To je, nikad se nije ni desilo. Ako bi se desilo da na 10 godina se pojavi jedan igrač koji dalje može da vuče, to bi se smatralo velikim uspehom. Retke su generacije kad je tu izlazilo po dvojica, trojica, gotovo po pravilu ne. Mi imamo jedan period pred nama koji može da se nazove smenom generacija u tom juniorskom šahu, jer u seniorskoj ekipi mi moramo da imamo 2 table sa igračima koji su juniori, a koji su u stanju da igraju sa seniorima, što je izuzetno teško stvoriti i to je dug proces i vrlo je individualan, zavisi od mentalnog sklopa, od volje, od ti igrači moraju mnogo da igraju. I motivacije, da kažem. Da, moraju mnogo da igraju u tom periodu. Mnogo više nego što to neko ko kreira te programe i tako dalje zamišlja. Da. Da li se i šah trenira ili smo jednostavno talentovani za šah i to je to, pa onda... Ajde da kažem da se talent podrazumeva, ali njega nije uopšte lako primetiti odmah. To ljudi greše kad u startu misle da je neko talentovan za šah ili nije. U svaku postoje 2 početka. Znači, jedan na nižem i jedan na višem nivou. Tako da je potrebno čitati taj program ispratiti sa nekim mlađim igračom da bi se vidjelo da li on može. Takve situacije i gde se on. Znači, mora jako mnogo da se radi. Verujemo da ćete ove probleme koje imate prevazići, da će ovo takmičenje koje je u toku biti završeno kako treba i da ćete učestvovati na narodnom takmičenju. Da se nadam da će biti tako, sve ostalo
je nešto što ne bih hteo da zamislim. Pa ništa, javite nam se polovinom oktobra, tako kada se takmičenje bude završilo, da sumiramo rezultate, da vidimo da prvi deo, da vidimo gde se nalazite i verujemo da će oni koji bi trebalo da pomognu zaista imati sluha i shvatiti da je šah takođe jedna sportska, lepa sportska disciplina koju treba negovati. Da, ja samo da dodam da gledalci možda i ne znaju da je šah najtrofejniji sport u ovoj zemlji, da ima ubedljivo najviše medalja, možda više i od vaterpola i košarke zajedno, da je više od tri decenije tadašnja Jugoslavija bila druga svetska sila iza SSR-a i jedna tradicija iza šaha stoji koju stvarno nije lako ni zaboraviti i niti odreći se toga. Upravo tako sve počiva na istoriji i na korenima, učimo. Ili tako iz istorije, ali treba učiti samo one dobre stvari i dobre primere. Hvala vam što ste bili gost, ostanite još malo sa nama, sledi još jedna lepa šahovska priča.